Ovako se, znači, drže ruke, ovako se uhvate dva prsta, stave se ruke na kolena, sedi se kako god da se žmuri. I kaže se da je u Šarenici vreme za jogu. Marija Šarenac, licencirani instruktor Himalajske škole joge. Sam pogodio, Marija? Jeste. Jesam pogodio sam. Dobro, sad mi pronađite ulje za u nastavku. Šta ću sa dva Šarenca? Pronađite ulje za Marija Šarenac, Slobodan Šarenac i Ana Emić. Marija, meni ne preostaje ništa drugo nego da sa dva Šarenca vežbam jogu. Naravno. Da se smirim, jel? Naravno. Dobro. E, ali da kažem vam na početku, Marija, dobar dan, dobrodošli u Šarenicu. Dobar dan, bolje vas naša, hvala na pozivu. Posle ovog našeg šaljevog uvoda, ajde da kažemo s nekim ozbiljnim stvarima malo, a to je da ste odlučili da pokušate da jogu uvedete u škole. Je li tako? I da su u Kovinu dobro reagovali. Šta se desilo? Šta je bilo? Jeste, jeste. Pa počela je akcija promotivnih besplatnih časova joge za decu, koja je zaista naišla na dobar odziv dece, roditelja. Opština je podržala tu akciju, kao i Sportski savez opštine Kovin, koju ja i ovim putem puno pozdravljam. I zaista mi smo prva opština gde se ovo dešava. Deca su jako zainteresovana, odrasli koji su probali zajedno, nastavnici, učitelji sport, mislim nastavnici fizičko koji su. Inače, sportisti su zaista oduševljeni. Mnogo ljudi koji ne znaju šta radimo jogom. Smirujemo telo, duh, šta radimo? Pa mi jogom bukvalno balansiramo duh, telo i um, tako da možemo, nisu samo mirne vežbe, rade se vežbe disanja, vežbe istezanja, zagrevanja, rade se asane, položaj iz joge koji utiču, bukvalno svaki položaj u jogi balansira određene organe u telu. Tako da mi na osnovu toga zdravstveno dovodimo um, telo i duh u balans. Što se tiče dece, jako se dobro pokazalo, jer deca samim tim prestaju da budu agresivna, anksiozna, možda prilikom kontrolnih, pismenih ili jednostavno drugačije se reaguje u različitim situacijama, stresnim, nauče kako da sebe umire. Ostali koji su ušli za vreme časa kada smo mi radili jogu su svi bili, wow, kako je ovo super, možemo mi ovo da... Znači nije hipnoza, joga je neregularna. Ne, ne, ne. Marija, kako, nekako isto vreme su i radosni i nežni, oslobađa se energija, opet nema te agresije. Jeste, deca mnogo brzo postižu nešto što odraslima treba mnogo više vremena. Njihove reakcije su toliko lepe i toliko čiste. Oni toliko iz duše i srca to svoje kažu kako se osjećaju posle časova. Tako da otprilike su utisci da žele da otvore oči. I jedan dečak mi je skoro rekao, ja želim, ovako zatvorim oči, ja želim ovo da radim svakoga dana i celoga dana. Posle kraja časa. Ova dva prsta staviš na čelo. Dobro. I ovim prstom, četvrtim na ruci, domalim, zatvaraš nos. Jednu i drugu nozdrvu i sad dišaš. Slušaj šta će kaže Marija. Je li ovo, Marija, dobro? Pa jeste, ali moramo da ispravimo leđa. Dobro, ispravimo leđa. Noge, znači, da noge, ne budu prekršteni. Možda sam savio, ja sam malo duži, ajde. Ok, i zatvorimo desnu nozdrvu i idemo duboki udah kroz levu. Jel žmurimo ili nema veze? Žmurimo, zadržimo kratko dah i zatvorimo levu nozdrvu i idemo dug temelja niza kroz desnu. Onda da, aha, menjamo potpuno nozdrve. Istisnemo, menjamo nozdrve. Menjamo, uzmemo druge. Dobro. I onda udah potpuno, duboki udah kroz desnu. Kroz desnu. Zadržimo kratki dah, zatvorimo desnu i dug temelja niza kroz levu. I tako se radi nezmenično disanje. I koliko dišemo, tako? Desetak minuta? Pa, u početku se radi kraće disanje tog tipa, to je nadišodan pranajama koja zaista utiče dobro, balansira nadišodan. Balansira levu i desnu hemisferu mozga i utiče zaista na smanjen tok misli. I sad onda ja pokažem i dalje šta znam. Ustanem, savijem ovako nogu i ovako stojim. Tako, to je šta? Jeste, jeste. Drvce. To je drvce, to možemo ja i ja. Dobro, ajde. Ali meni preteže stomak malo. Treba mikrofon. Evo ovako možemo da... Dobro, ja se držimo. Štikle. I to je drvce. I možemo onda da igramo igre iz Leskovca, na primjer. Možemo, možemo. Škole da se jave koje su zainteresovane, tako Marija? Jeste, škole koje su zainteresovane mogu se javiti za promotivne časove, pošto se javljaju zaista škole drugih gradova. Ajde da završimo ovaj razgovor u ovoj... info@himalajanschool.com. Dobro, da nađu. Ovo je adresa na kojoj mogu da se jave zainteresovane škole, inače i ustanove i firme koje žele da isprobaju besplatne časove joge. I uskoro je i trening naše škole iz Indije u martu, tako da se isto mogu informisati sve
sve o tome. E da, bit ću tu u martu, tako je. Da. Ja sam sad malo drvce jedno, od tog velikog drvce sa potpuno žbunić. Bravo, bi ću se lepo spremiti. Pa nismo loši, Marija. Drugi put ćemo vežbati sa decom. Nadam se, hvala vam puno na pozivu. Hvala vama. Hvala, nismo familija Šarena. Jel postoji neki pozdrav koji je univerzalan? Pozdrav je namaste. Namaste, što znači svetlost u meni. Namaste. Prepoznaje svetlost u tebi. Namaste. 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 Namaste, Marija Šarenac. Divno.